sam Milovanoviću, vi ste gori od mene. Ja sam nervirom. Boga mi, ali vi ste mlađi, pa ćete nekako. Zbog čega ste nervirali na kraju? Pa na kraju zato što prvo bih da čestitamo kolegi i bivšem saigraču, ne saigraču, Stojanovića pamtim. Skansija, da. Skansija pamtim i poželeo bih mu zdravlje i sreću pored terena. Na terenu je dovoljno bio. Divan mamak je bio. Divan, sa srećom da mu bude sve. To je osnovna stvar. Ajmo na nervozu. Druga stvar je nervoza, za nas je jako specifična situacija. Jeste. Juče smo otpustili igrača koji nam puno znači, koji je sa nama od početka i tako dalje. Zarad... Izvinite, kolega vaš ga je pomenuo, rekao je Pirot igrao bez Vranića i Đorđevića, što je ne, u velikoj meri potvrda. Da. To što smo igrali sa obojicom, ovu bez obojice, naredna će biti bolja. Izvinjam se, puno emocija, pričam ne, smo o tome. Ne, to je normalno, to je život. Zasvetalo mi je nekoliko situacija gde nismo mogli da uhvatimo loptu. I to nam se ponavlja. Ovde. Pa na kraju nismo, mislim, primili smo na kraju druge četvrtine koš u zadnje sekundi, na kraju treće četvrtine koš u zadnje sekundi, na kraju pet sekundi ne možemo da završimo. Završili smo je na znanje i na pamet i na deo kvaliteta koji imamo, ali oni moraju da shvati da nauče, da to ne može. Dobro, oni su došli i da uče i da se takmiče. Jesu, ja sam miran u principu, ali ovo moraju da shvate da je katastrofalna greška da smo dobili, bukvalno rekao sam na neku ružnu reč, ali... Utakmica je išla, teška je bila, 33-33, koš za koš, pa smo mi malo pali, oni progledali, pa smo mi progledali. Da, tako, oni pali, onda je Dule čuto i na kraju... Pa jest, to je ovo što ja kažem, na znanje i na kvalitet koje imamo, da. To smo uspeli da iskomuniciramo, da rešimo, i to je nešto što možemo da uradimo. Imamo puno mladih igrača, ja sam, kako kažem, bit ću mirniji kako ide vreme. Ali mi je žao da ponavljamo greške. Pa idemo dalje. Idemo dalje na zdravlje. Znate kako je najlepše? Kad ova djeca uče i pobeđuju. To je dobro. Onda... Svaka čast, sad mi malo lakše.